poštovane koleginice i kolege, prvo da pozdravimo one gore za koje mislimo da je ono gore. I mi smo ovde, mi zbog njih, nego je ovo ministarstvo tu zbog nas i zbog naših đaka. I mora da se sluša struka. Ako ne, nema potrebe da postoji, bar ne u tolikom broju. Ovde radi preko 500, a po nekima i preko 600 ljudi. Će vam reći da nema dovoljno ljudi. Uvek tako govori. Ja bih radio više, ali nemam dovoljno ljudi. Pa koliko mu treba? 1200 u ovoj zgradi. Ne radi 24. Ja vam danas otvorih ovo pa ću i zatvoriti. Kada vas budu pitali šta ste radili u Beogradu danas 25. od 12. do negde 13.20, vi recite da ste se borili za pravdu po ko zna koji put. Za pravdu koju nismo dostigli, ali i dalje u nju verujemo. Kad prestanemo da verujemo, više nećemo moći da radimo ovaj posao. Jer ćemo onda naše đake učiti da pravda ne postoji. A to ne sme nikada da se desi. Dakle, borimo se dalje! Sada, posle ovog protesta, čekamo pregovore. Čekamo da sednemo za sto. Ako mora da prvo bude protest pa pregovori, pa evo, i to ste dobili. Evo vam protest, dajte pregovore! Ako ne, pa zna se šta nama preostaje. Da i dalje pošteno i savesno radimo svoj posao i da se borimo za svakog našeg čoveka. I to ćemo raditi kao i do sada. Unija sindikata prosvetnih radnika Srbije neće odustati, budite sigurni. Veliki Njegoš može da kaže, zašto da ja ne ponovim, ko bi gori, sad je doli! Ako se ništa ne promeni, evo nas u mnogo većem broju 1. septembra, a onda možda i uđemo unutra! Borba je teška, ali je izvesna. Moramo pobediti! Vratite se zdravo svojim kućama i porodicama. Pozdravite naše koleginice i kolege koji nisu danas sa nama. I recite da se